još jednu epizodu Dads Games. Danas nastavljamo onu epizodu sa Skyblockom. U prošloj epizodi smo napravili ovu neku mašinu. I napravili smo ovdje nešto. Što je, znam šta je to. To, evo, za ovu epizodu mislio sam doći do onog otoka. Ovo će biti mali problem, jer vjerojatno ćemo barem jednom pasti dole. Eto, to je problem. Ne znam kako da... Kako da to napravim, da ne padnem. Ne znam kako da napravim put. Uglavnom, ovako ćemo. Ovdje ćemo prikupiti kamena, koliko nam treba. Tako. Ajmo, kupi. Tako. Dobre. Još malo. Evo, nek bude 50 komada. Ajde. Još jedan. Evo. Sada, šta ćemo sad napraviti? Dobro, imamo nešto željeza. Ali nemamo čest. Gdje nam je čest? I ne možemo napraviti čest. A tu je čest, evo ga. Oprostite ljudi. Samo malo steći ove stvari. Unutra. 2, 3. Kamen, ovo. Zemlju ću ovdje staviti. Vjerojatno ću umrit. Eto. Eto, vidite. Ali... Wow, imam još zemlje. To je dobro. Znači, ostaje mi inventory. To je jako dobro. Dobro, doćemo. Ups. Teško je ovo. Mislim da je lakše igrat na PC-u. Wow. Da vidim koliko mi još treba. Još toliko. Dobre. Dobro. Ne, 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 ne. Tu, ajmo. Ajde. Ajde, stavi se. Tako je. Stavi. Tako. Okej. Okay. Evo ga. Sad ćemo uzeti kamena. Evo ga, nek bude 27 komada. Ajmo. Dobro. Stavili smo drugi. Dobro. Evo. Ok. Super. Idemo, možemo sad ovdje, ne možemo. Ajde, ajde, evo ga. Ne možemo još. Ne. Opet sam pao. Opet. Znači, evo ljudi, evo ja dođem danas. I gledam sad koliko imamo pregleda. Znači, dva najbolja klipa, ono, 41 pregled, evo, hvala ljudi svima što ste lajkovali, eto, i sve to, jer nisam znao ni da ću do toliko, evo, ja sam mislio, ono, prijatelji će me gledat ovo, ono, ali eto, bolje je prošlo. E sad, kud sad trebamo ići? Kud sad trebamo ići? Dobro, kako tu se... Je moje. Dodamo do one kuće tamo. Mogli bi. Da, točno.
lakše posao. Samo daleko je od kuće. Mislim da... Da... Gdje ćemo? Ovaj tamo dio? Ili ovaj? Evo idemo do onog tamo otoka. Cobblestone. Jako je teško ovo. Evo ga. Ajde. Okej. Ajde. Dobro. Ne. Ne. Ovde. Ajde. Sad ne smije past. Ne. Kragu. Evo. Sad polako. Evo. Dobro. Ajde, stavi tako je. Ajde, tako. To. Okej. Super, ne. Evo ga na. Dobro, uzet ćemo još kamenja. Treba će nam. Okej, ne. Eto ga. Evo je na ovu stranu. Dobro, još nam fali dosta. Tako. Dobro. Ajde, ajde. Nemoj past. Dobro. Ah. Evo. Ovdje se baš brzo umire. Dobro, mislim da ćemo sad moći zahvatiti ovo. Nećemo još. Evo. Ajde. Ne, nemoj mi to radi, nemoj. Ajde. Moram još par blokova, možda čak i jedan, dva. Jao, idemo mi spavat najbolje. Ajde, evo ga. Laku noć, ljudi. Dobro jutro. Idemo sad probati. Sad smo se naspavali. Sad bi nam trebalo ići. Ajde, tako je. Dobre. Još uvijek ne možemo. Idemo će sad ići. Tako je. Evo ga. Ti je čest. Ti su stvari. Nema ništa. Čudno. Ok, ostalo još puno otoka. Svinja. Nemoj, mi umret. Ovo ćemo državu poslije posjeći. Još mi je ono ostalo. Dobro, što tu imam za ispeć? Nijem ništa skoro. Ne treba ništa. Praktički ništa ne treba. Šta još imam? Koliko još imam otoka? Jedan, tamo je jedan. Dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet. Još devet otoka. Deset. Još deset otoka moramo. Pić. Znači, evo ljudi, ja mislim da ćemo to srediti u ovih možda pet epizoda. Skybloka, preživljavanja. I ljudi, to je bilo to. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se sviđa,
ovo ostavite like ili subscribe. I eto, to je to. Vidimo se!